Uroše, dobro došao. Bolje vas našao. Ovde na ovom mestu sede šampioni, da tako kažem. Ovde je bio Uroš Mijalković, ovde je bila Saško Sokolov, koja će najvjerojatnije biti na paraolimpijskim igrama u Riju. Dakle, mi želimo da vas, koji ste naš ponos, uspešne mlade pirotske sportiste, da izdvojimo, da ih pohvalimo, ali da, da tako kažem, da vam ne zasmetamo u karijeri u smislu da, eto tako, to što ste uradili, pa da sad podignete nos, pa neću da treniram i tako dalje, ali u tvom slučaju, kao i u slučaju Uroša Mijalkovića i Saške Sokolov, to nije tako, jer ste skromni, vredni i radni, i to je ono što je preduslov za jednog mladog sportistu. Kako ti razmišljaš o tome? Treba vredno raditi, treba biti uporan, ali ne treba se ne treba se mnogo podnositi jednim rezultatom da se ne prestane sa radom. Treba više rezultata, pa da treba se radi nakon svakog rezultata da se sve više i više radi da bi ovaj sportista bio sve bolji i bolji i uporniji. Obično u tvojim godinama, mada i mlađi, ja pratim tvoj razvoj od malena, obično postoji neki cilj. Novak Đoković, kad je bio mali, rekao je hoću jednog dana da budem u vrhu. Koji su tvoji ciljevi? Pretpostavljam da su visoki. Trebamo biti realni, ali volao bih da postanem profesionalac, da igram na ATP-u, da budem, jednostavno, ne znam, da budem igrač, da budem u prvih 10 među najboljima u svetu, ali koliko je to realno, ali ja želim i vredno ću raditi za to. Ovo ćemo da čuvamo i ja se nadam da ćemo jednog dana imati tu sreću da budeš tamo gde želiš. Ti si počeo veoma rano, u stvari počeo si na vreme. Počeo sam već odavno, sa 6 godina sam počeo. Ti sad imaš 13 godina, koliko? Imam 14 godina, 14... već 8 godina treniram. Da, ali ovo mi se dopalo, što si rekao, počeo sam veoma rano. Dakle, počeo si kao mališan, kao dečkić. Da, za tenis je vrlo bitno da se počne do 6-7 godine, jer posle kad se počne, vrlo je teško da se napreduje, jer već počinju starije konkurencije, a treba mnogo, mnogo rada da bi se dostiglo do nekog odgovarajućeg rezultata. Obično, deca u tim nekim godinama, 6-7 godina, obično misle da će postati fudbaleri i tako dalje. Jesi ti, odakle da odlučiš za tenis, a ne recimo, pretpostavljam da si voleo da igraš fudbal ili ne znam neki drugi sport? Pa voleo sam i fudbal i košarku i sve ostale sportove, ali nekako mi se tenis izdvajao od ostalih, nekako je bolji sport i volim individualne sportove, da sam odlučujem sam svoje poteze, da neće neko meni drugi da odlučuje. Kad gubim, ja gubim, kad pobeđujem, ja pobeđujem, da ne radi to neko drugi umesto mene. Ko je donao? Ti si sam donao odluku, mada treba reći da to je tako u tenisu i u slučaju Novaka Đokovića je tako. Ja često pominjem njega i tebe zajedno. Tvoji roditelji su tu bili najveća snaga. Da, oni su i dalje su najveća snaga. I dalje mi najviše pomažu, naravno. Jesu oni rekli, Uroše, ne fudbal, ne košarku, idemo na tenis? Ne, to sam sam ja odlučio. Oni su mi podržavali da sam u bilo kom sportu, ali su videli da me zainteresovao tenis. Volao sam ovako i da gledam tenis, a i volao sam da igram. I oni su me podržali u tome. Sad iluzorno je da te pitam ko je tvoj idol. Pa naravno Novak. Novak. Dobro, počeo si na teniskim terenima. Jovica Ivanović, sada Monja Mitić i tako dalje. Koliko treniraš? Tu je potrebno i odricanje, dok druga deca idu, kupaju se, traže neka druga zadovoljstva. Koliko dnevno treniraš? Pa dnevno treniram sat do sat i po dnevno, nekad imam treninge, nekad imam i sparinge. Kad sam prepodne u školi treniram popodne, 2 sata, a kad sam popodne u školi treniram prepodne, isto tako sat, sat i po, i vikendom sam 2-3 sata igram tako. Footinge, kondicione, treninge, ili imaš to? Pa imam, pomalo imam.
Mada to kroz treninge, pa kroz treninge se, da. To se kroz treninge stiče. Uklapaš ti si đak, uklapaš da, jedno i drugo. Sve se uklapa, nije to problem, nikako. Odličan si sigurno. Da, sa svim petima. Pretpostavljam da imaš puno podršku i u školi. Naravno, da nema nastavnika, mnogo bi teško bilo bez njihove podrške. E sad ovako, iz godine u godine, ti rasteš, tvoji rezultati su sve bolji i bolji. Titule su se nakupile. Da podsjetimo na neke. Pa, evo, na primjer, ove godine sam osvojio dva najprestižnije i najjače turnira u Srbiji, u Nišu, i to sam igrao sa decom koje su najbolje u Srbiji. Pa sam, igrao sam u Bugarskoj, sam osvojio međunarodni turnir, osvojio sam letnje državno prvenstvo, bio sam polufinalista zimskog, igrao sam finale međunarodnog turnira u Makedoniji i išli smo sa reprezentacijom u Turskoj, u Mersinu, bili smo treći i sad ovo, kao nagrada za sve to sam išao u Plzen na evropsko prvenstvo u Češkoj. E sad, u tvojoj kategoriji do 14 godine, je li tako? Da. Rating taj, gde ste, ko je tu još pored tebe? Pa, ja sam trenutno prvi u Srbiji. Do 14 godina. Da, do 14 sam prvi. Da, do 16 godina te starije konkurencije još nisam počeo, ali ću početi skoro da igram. Misliš da ćeš moći sa njima? Moći ću. Pa već sam i probao neke turnire, mogu da igram sa starijima. A ko je tu konkurent u tvoje do 14 godina? Pa, do 14 godina su pretežno konkurenti iz Beograda i Vojvodine, zato što iz našeg regiona i zapadne Srbije nema toliko. Uglavnom, Beograd i Vojvodina. Ti u Nišu nemaš konkurenta? Pa u Nišu ne, ali imam s decom starijim koji mogu da igram onako odlično. Dobro, i svi ti rezultati su vam omogućili da budeš svrstan među reprezentativce? Da, svi ti rezultati, da. Taj osjećaj biti predstavnik Srbije, pretpostavljam da je na neki način i deo nekih tvojih snova. Pa da, predstavljati svoju zemlju, naciju, ta himna, to je sve... Sve to... Ti si slušao himnu kada si osvojio prvo mesto u ekipnom, je li tako? Bili smo drugi u stvari u Turskoj, do 12, da, slušali smo. E sad ovo posljednje takmičenje, ja sam dobio od tvojih roditelja informaciju da si imao tri kola, da je bilo veoma jako i da si u trećem kolu izgubio. Da, bio je... bio je veoma jak turnir, pobedio sam igrača iz Slovenije, bili smo pa sam posle izgubio od Izraelca, dešaka vrlo odličan, među najboljim u Evropi stvarno, i turnir je bio inače veoma jak, bila su, i svake države su predstavljaju neku državu dva igrača, i turnir je bio najbolji u Evropi. Ti si bio tamo sa kim? Ko je bio od naših pored tebe? Pa bio je iz Beograda još jedan Viktor Jović i bile su dve devojčice, jedna iz Beograda, jedna iz Kragujevca, i bila su dva naša trenera. To je pojedinačno prvenstvo Evrope? Da. Za decu do 14 godina? Da. Što je velika stvar stići do toga. Da, to je veliki uspjeh. Ko je tu? Sad postoje ono ciljevi takođe, ovaj je prvi, ovaj je drugi, ja planiram jednog dana ako mogu da ih... Ko su ti... takmičari, koji su ti cilj da ih jednog dana skineš? Odakle? Pa, cilj su mi, na primer, ne znam, deca su, uglavnom trenutno koje su dominantna, to su deca iz zapadne Evrope, Italija, Španija, Švajcarska, Francuska, Nemačka, to su deca koje su trenutno najbolje, i Češka, i oni su, njih kad bi mogao da skinem, jer su oni stvarno igraju vrhunski. Da ne govorimo o tome u kakvim uslovima oni treniraju, u kakvim uslovima ti treniraju. Da, to je... Oni bukvalno treniraju u perfektnim uslovima, bukvalno ne idu u školu uopšte i mnogo su se posvetili tenisu. Idu sa turnira na turnir? Da, po celoj Evropi idu po dva meseca bez prestanka i tako. Recimo, u jednoj sezoni, jednoj godini, pretpostavljam da postoji neki maksimalan broj turnira koje oni koriste u odnosu na tebe, koliko ti odigraš u odnosu na njih? Pa da, ja... međunarodnih turnira koliko odigram, oni možda to, ja odigram sam možda u celoj godini, odigram 4-5 međunarodna turnira, oni to za mesec i po dva ti najbolje odigraju i tako se postiže rank kad se ide po cijeloj Evropi na te najjače turnire, to je teško izvodljivo. Imate i vi bodove, osvajate, ili tako? Da, imamo i ja. I kako ti sad stojiš s bodovima? Pa trenutno sam oko 150. u Evropi, mislim bio sam
jedno vreme sam bio i u prvih 60 u Evropi, ali nisam igrao toliko turnira, tako da mi je pao rank malo. U ovoj tvojoj kategoriji? Da. Da, ko igra turnire, on dobija bodove. Da, a prošle godine sam bio u stvari u prvih 60 sa starima, čak koliko sam imao bolji rank. Jer sam, tad sam imao mnogo dobre rezultate i moglo sam malo u prvih 50 u Evropi da uđem sa starima. I onda su svi počeli da me sustižu. I onda sam malo pao na listi, nisam skoro pola godine sam igrao međunarodno i onda sam se sad opet povratio. Reci mi do kraja godine šta, koji su planovi što se tiče tih nekih većih turnira? Pa planiram možda da odigram još neki međunarodni turnir u Bugarskoj. Možda ću početi već da igram sa starim konkurencijama i to je to više, jer međunarodni turnira više toliko ni nema. Ti si član teniskog kluba, međutim, pretpostavljam da većinu troškova na putovanjima snose roditelji. Jel pomaže još neko? Pa pomaže nam opština, pomaže nam klubovo financijski, ali uglavnom roditelji ovo pomažu financijski. Ovde u Pirotu imaš sparing partnera? Da, sparingujem sa Lazarom i Radenkovićem. S njim igram skoro ovo svaki dan po 4-5 puta nedeljno. Imamo treninge, zajedno sparingujem ovako, igram sa Veljkom Čalićem i tako. Lazar je stariji od tebe? Da, godinu dana, ali odlično sarađujem. I Lazar je u Francuskoj igrao dobro? Da, i ovde je održao tu formu, igrao odlično. Da. A ko radi sa vama ovde? Pa sa nama ovde radi Momčilo Mitić, nas dvojica u grupnim treninzima. Ne razmišljaš da menjaš klub, upisao si gimnaziju? Ne razmišljam još o tome. Ostaćeš pirotski teniser? Još ću pirotski teniser. Dobro, ja da ti poželim prvo da ideš ovim novakovim stazama, ta staza je dosta teška, ali ako se čovjek odrekne mnogih stvari i ako, je li još rado na te treninge ili ponekad kažeš uf? Ne, redovan sam, ne propuštam. Jel voliš da treniraš? Da, volim, samo ako nekad izuzetak, ako budemo onemogućeni, ali uglavnom uvek stižemo za treninge. Uroše, drago mi je što si došao. Drago mi je. Ja sam srećan kad stignu informacije o tebi kao i o našim ostalim mladim sportistima. Pirot je postao grad sporta, sve su bolji uslovi, tako da pretpostavljam koristiš i bazen, sve su bolji uslovi da se razvijete i ja se nadam da ćeš ti kao i Uroš, kao i Saška samo napredovati ka evropskim i svjetskim vrhovima. I ja se nadam takođe. Čestitam ti, evo ti ruka. Hvala. Hvala ti puno. Hvala.